Što se tiče reproduktivnog zdravlja, pa vidite da svako sa svog aspekta i kada su u pitanju ljudi koji su završili medicinu i specijalizirali određene grane medicine, gledaju i trebaju tako da gledaju, znači usko posmatramo sa aspekta svoje specijalizacije, a kada je u pitanju reproduktivno zdravlje, pre svega prevencija i način očuvanja zdravlja, to je potrebno da na takav način razmišljamo praktično od kad počinjemo da se školujemo. Tako da bitno je znati da ulazak u seksualne aktivnosti, osim toga što donosi mnogo toga novog i mnogo toga lepog, predstavlja i nešto što može da bude i tad kako opasno, da postoje efikasni načini prevencije svih tih poremećaja zdravlja i da to nije ništa danas što bi trebalo da bude tabu tema i da uopšte raspravljamo o tome da li bi trebalo da bude deo obrazovnog sistema u sklopu posebnog predmeta ili u sklopu predmeta koji već postoje u određenim metodskim jedinicama, tako da, apsolutno da, treba pričati o tome od najranijih godina.